Nova mlada zvezda na našoj estradi Jelena Ristić, koja se već 10 godina bavi plesom u plesnoj grupi Fly, na iznenađenje svih snimila je singl pod nazivom Tako lako i ubrzo snimila i spot. Spot je režirala Maja Matić, a pesma je urađena u produkciji Marka Kona, što obećava potencijalni hit. Ona nam govori o čemu se radi u pesmi Tako lako. Pa pesma je o ljubavi, ali o tome kako ja želim da budem sa tim čovekom, ali nesuđeno je. Neka viša sila je u pitanju koja nam ne dozvoljava da budemo zajedno. Zanimalo nas je šta Jelena obećava svojoj publici. Mogu da očekuju pa onako koketiranje, malo plesa, zgodnih lepih devojaka i uglavnom lepa je priča, jako je lepa i nadam se da će se ljudima svidjeti. Ona nam otkriva odakle ideja da počne da se bavi pevanjem. Moj trener, Ana Brežančić, ona je uticala na mene da počnem da se bavim pevanjem. Inače, celog života pevušim. Nikad nisam planirala da ja postanem neka pevačica ili zvezda ili bilo šta. Atraktivnu Jelenu smo pitali šta joj je u stvari cilj. Promocija kluba prvenstveno. Da ljudi saznaju malo više o tome, pošto kad ja kažem, evo, bavim se jazz baletom, modernim plesom, a šta je to? Niko ne zna šta je, apsolutno. I pokušamo malo da ljudima otvorimo oči kad je ples u pitanju. I očekujem da se zabavimo dobro i da uživamo svi. Nemoj.